Ono kad me pitaju šta je za tebe Beograd, a svi šta, ja bez Beograda ne mogu da dišem. Ja ne mogu da dišem bez Beograda. Beograd je moj grad i uvek će biti moj grad i ja isto, svi znaju da koliko obožavam Francusku i da je to neka druga zemlja gde se ja osjećam svojom i na kraju krajeva imam i pasoš i stvarno je to tako, nemam tu potrebe šta da krijem. Beograd je zauvek broj jedan i mogu da budem u Parizu koliko god, ali postoji jednostavno upravo to. Ako sam negde, ma dva meseca maksimum, ja moram doći kući. Ja moram doći u Beograd. I tako sam odrasla i sasvim je logično. Znaš i sam i svi znamo. Znaš, svaki put kada dolaziš u Beograd, ono, lepo je. Lepo je, da li si na aerodromu ili si došao kolima nekad od nekud. Jednostavno, i to uči mi košarkašice. Ovo je tvoja kuća.